Dobar dan, danas ćemo pričati o naizmjeničnim strujama. Naizmjenične struje su one struje kod kojih se napon i struja u kolu, koje, vidjet ćemo, ne sadrži samo otpornike, nego i elemente kao što su zavojnice i kondenzatori, menjaju po trigonometrijskim, odnosno harmonijskim funkcijama. I prva tema o kojoj ćemo govoriti jeste dobijanje neizmjenične struje, odnosno elektromotorna sila kod neizmjenične struje. Znači, prva tema je dobijanje neizmjenične struje. Da bismo napravili nekakav model izvora neizmjenične struje, posmatrat ćemo nekakav ram, nekakav, na primjer, pravougaoni ram, koji može da rotira oko neke ose koja prolazi kroz njega. Može da rotira, na primjer, u ovom smeru. I ovaj ram se nalazi u nekakvom magnetnom polju. I ovo magnetno polje, malo je ova žuta boja lošija da se vidi, ali nadam se da može da se vidi. Na primjer, da se ovo nalazi između neka dva magneta. Ovdje je, na primjer, severni pol, ovdje je južni pol magneta. E sad, ovaj ram može da rotira. Mi znamo da će elektromotorna sila da se indukuje ako se menja fluks. Što znači da ako je ovo magnetno polje B, napisat ću ga još jednom da se bolje vidi, neka je površina ovog kvadratnog rama S. Kako će da izgleda fluks? Kada se ram, neka ovo sve rotira nekom ugaonom brzinom omega, neka povezano sa nekakvom turbinom koja pokreće taj ram koji rotira neku osovinu na kojem se nalazi ovaj ram. Kako će izgledati fluks u ovom slučaju? Fluks će biti u početnom trenutku, ako posmatramo ovo kao početni trenutak, bit će maksimalan. I iznosit će B puta S, zato što je ovaj ram kao kontura, zatvorena kontura, normalan na liniji ovog magnetnog polja B. I onda će fluks biti jednak proizvodu B i S. Međutim, kada se ova kontura, kada počne da rotira i kada se okrene za 90 stepeni, fluks će biti jednak nuli. I funkcija koja je maksimalna za ugao nula, a jednaka nuli za ugao od 90 stepeni, odnosno od pi pola, je kosinus. Tako da ćemo ovdje imati kosinusnu funkciju, a ugao, pošto cijela ova kontura rotira ugaonom brzinom omega, onda će opisani ugao za neko vreme t biti omega puta t. I ono što mi znamo jeste da će to da stvori elektromotornu silu koja će biti oblika minus d fi po dt. Odnosno, ako sada izdiferenciramo ovu funkciju po t, izvod od kosinusa je minus sinus, i pošto ovdje imamo još omega, imat ćemo minus omega sinus omega t, taj minus se poništi sa ovim minusom i imamo b puta s puta omega puta sinus omega t. I ovako kako smo napisali ovu elektromotornu silu, znači napon koji dobijamo će biti, ako ovo nazovemo omega nula,
to je amplituda napona, napon, znači sinusna funkcija osciluje između minus 1 i 1, a ova elektromotorna sila ima napon bs puta omega, znači epsilon će biti epsilon 0 puta sinus omega t. Obično se izvor neizmenične struje predstavlja ovako, jednom tildom između prekida koji postoji. E, sad postavlja se pitanje kako se menja struja ako ovaj izvor neizmeničnog napona ako ovaj izvor neizmeničnog napona epsilon prikačimo na kolo, odnosno na otpornik. Ako ovdje stavimo otpornik i ovdje imamo izvor elektromotorne sile epsilon, gdje je epsilon jednako epsilon 0 sinus omega t. Znamo iz Ohmovog zakona da će struja, obično se promenljiva struja obeležava sa malim i, struja će iz Ohmovog zakona biti oblika napon kroz otpor, bit će epsilon kroz R, i kada zamenimo vrednost za epsilon, to će biti epsilon 0, epsilon 0 kroz R, sinus omega t. Odnosno vidimo, ovo je sada amplituda struje, nazvat ćemo to i nula. Vidimo da struja ima isti oblik kao napon, odnosno napon, kažemo da je u ovom slučaju, da su u ovom slučaju napon i struja u istoj fazi, ako to predstavimo grafički. Ovdje vreme t. Ovdje ćemo predstaviti i napon i struju. Samo da nađem neku. Znači, napon sinusno osciluje između vrednosti epsilon 0 i minus epsilon 0. I ako to posmatramo za vreme od jednog perioda, neka je ovo period, da, period je 2 pi ni, a ni frekvencija struje je omega kroz 2 pi, tako je povezano sa ovom kružnom frekvencijom. I čisto informacije radi, u našim električnim mrežama frekvencija naizmenične struje oko 50 Hz, dok, na primjer, u Americi i Kanadi oko 60 Hz. I sad, ako predstavimo elektromotornu silu, ona se menja po sinusnoj funkciji, a po istoj funkciji će se menjati i ova struja, samo što će imati neku drugu vrstu, drugu amplitudu, zato što je amplituda struje epsilon 0 kroz R. R je obično velika vrednost, tako da će ovo imati neku manju vrednost, tako prestajemo u opštim običnim brojevima, jel? Bez dimenzija. Znači, kod naizmenične struje napon i struja su u istoj fazi, znači ovo ovdje je i nula, ovo je minus i nula, ovo je i, a ovo smo rekli da je epsilon. Iz ove posljednje načine, odnosno definicije i nula, ako napišemo to i nula je jednako epsilon nula kroz R, vidimo da Ohmov zakon važi i za amplitude i to ćemo primeniti u
U slučajima kada nemamo termogenu otpornost kao izvor otpornosti za neizmjeničnu struju, nego kada imamo kondenzatore kalemove. Ova rotirajuća kontura je pojednostavljeni model generatora neizmjenične struje. Obično se generator sastoji od rotora i statora. Rotor je permanentni magnet koji može da rotira, a stator sadrži u sebi namotaje u kojima se zbog neizmenične promene magnetnog polja usled rotacije rotora menja fluks magnetnog polja. Dobro. Sljedeća tema o kojoj ćemo govoriti je efektivna vrednost neizmenične struje. E sad, šta je efektivna vrednost jačine neizmenične struje? Efektivna vrednost jačine neizmenične struje je ona vrednost jačine stalne jednosmerne struje koja prolazeći kroz isti otpornik za isto vreme razvije istu količinu na elektrisanje. Znači, ako napišemo, na primer, ako napišemo Joule-Lenzov zakon za ako imamo otpornik koji je povezan za izvor jednosmerne struje i ovde prolazi jednosmerna struja i količina toplote koja će da se razvije na tom otporniku za neko vreme T će biti I na kvadrat R T. Ovo sledi iz Joule-Lenzovog zakona. I sad mi ćemo posmatrati ekvivalent, ovaj ekvivalent u slučaju neizmenične struje u vremenu od jednog perioda T. Znači kada je T jednako T, ovo QDC će da bude I na kvadrat R veliko T. E, a šta ćemo imati u slučaju neizmenične struje? Pa u slučaju neizmenične struje imat ćemo integral od 0 do t i će biti promenljivo, imat ćemo i na kvadrat r i ovdje ćemo imati dt. Znači, to u slučaju neizmenične struje ako imamo otpornik povezan na izvor neizmenične struje i ovdje sad ne prikazujemo smer toka struje, zato što se taj smer toka struje periodično menja. Pola perioda struja ide u jednom smeru, a pola perioda struje ide u drugom smeru. Ako ovo sad napišemo, ako zamenimo vrednost, neka, na primjer, I nula ide, neka je epsilon jednako epsilon nula sinus omega t, u tom slučaju će I biti I nula sinus omega t. I ako tu vrednost zamenimo ovde, imat ćemo da je ovo integral od nula do t, I nula na kvadrat, sinus na kvadrat omega t, zaboravio sam r, da, sinus na kvadrat omega t, r dt, i onda možemo da izvučemo ove konstante I nula I r, I nula na kvadrat I r, i ostaje nam ovaj integral od nula do t, sinus na kvadrat omega t dt. E sad, ovo možemo da napišemo, promenim boju, ova boja mi se nešto ne sviđa, ovaj integral možemo da napišemo kao 1 polovina 1 minus dvostruki kosinus. Znači, ovo možemo da napišemo ovako, I nula na kvadrat r, pa imamo integral od 0 do t, 1 minus
cosinus 2 omega t kroz 2 dt. I ovo sad možemo da razbijemo na dva integrala. Imamo i 0 na kvadrat r. Imamo integral od 0 do t, jedna polovina, to je ova polovina, dt i minus jedna polovina, integral od 0 do t, kosinus 2 omega t, dt. E sad ovde umesto t možemo da uvučemo, pošto je 2 omega je konstanta, možemo da napišemo d od 2 omega t i da sve podelimo sa 2 omega, neće se ništa promeniti. Ovaj ovde deo ostaje isti, i 0 na kvadrat r. Ovde imamo jednu polovinu, integral od 0 do t dt će biti samo veliko t, minus jedna polovina, ostaje ovih 1 kroz 2 omega. I znamo da je integral od kosinusa sinus, znači ovo će biti sinus 2 omega t u granicama od 0 do t. E sad, ono što takođe znamo, možemo ovo da napišemo sad dalje, to je i 0 na kvadrat r, ovde imamo jednu polovinu t, ovde imamo ovaj član 1 kroz 2, 1 kroz 2 omega. Sinus u nuli je nula, tako da će ovaj izraz biti samo sinus 2 omega veliko t, a t je 2 pi kroz omega. Znamo da je t je 2 pi kroz omega, pa se omega i omega skrati, ovde imamo 4 pi, sinus od 4 pi je 0, tako da je ovaj ceo deo jednak nuli i odavde imamo da je ovo jednako i 0 na kvadrat r t jedna polovina. Odakle sledi da ako sad izjednačimo, ako pogledamo ove prethodne, ako pogledamo definiciju kako smo definisali efektivnu vrednost naizmenične struje, znači ako je količina toplote efektivne, koju proizvodi efektivna naizmenična struja, ekvivalentna količini toplote kod kola jednosmerne struje, onda ćemo da nađemo odnos između amplitude neizmenične struje i ove efektivne vrednosti. Tako da možemo da napišemo da je ovo QDC jednako QAC. QDC nam je bilo I na kvadrat RT, a QAC je, kao što vidimo, jedna polovina i nula na kvadrat RT. Skrati se ovo R i R. I ono što na kraju dobijemo jeste da je ovo I, koja je efektivna vrednost neizmenične struje, ako izvučemo koren, jednako I nula na kvadrat kroz koren iz 2. Izvinjavam se, ne I nula na kvadrat, nego samo I nula. I nula kroz koren iz 2. Evo, ako se skrati R i T, ostane ovaj izraz, izvučemo kvadrate i dobijemo da je I jednako I nula kroz koren iz 2. Ekvivalentno dobijamo, ovo se često označava i sa EFF kao efektivna vrednost, ekvivalentno dobijamo i vrednost za efektivni napon, odnosno u efektivno je amplituda napona kroz koren iz 2, odnosno u našem slučaju mi smo za napon koristili epsilon, nismo se susreli da ovako označavamo napon. Znači, ako je amplituda napona u nula, ako se u menja kao u nula sinus omega t, da, možemo da napišemo, da, n epsilon nula kroz koren iz 2. Znači, ovo je izraz za efektivnu vrednost neizmenične struje, ekvivalentno se dobija, samo se polazi od drugačijeg izraza za
od drugačijeg izraza za Joule-Lenzov zakon, u kojem ne figuriše struja, nego figuriše napon. Dobro. E, sada ćemo da vidimo da osim termogenog otpora, u slučaju naizmenične struje, izvor otpora može da bude i kondenzator. I ta vrsta otpornosti naziva se kapacitivna otpornost. Znači, u kolu jednosmerne struje kondenzator je neka vrsta prekida, dok u slučaju neizmenične struje nije, zato što se on neizmenično puni i prazni i vidjet ćemo da on predstavlja jednu vrstu otpornosti. Ako sad uzmemo i na izvor neizmenične struje, ako na izvor neizmenične struje priključimo jedan kondenzator, neka se ova naizmenična struja koja se generiše na izvoru, neka je oblika epsilon 0 sinus omega t, kao što smo imali u prethodnom slučaju, mada u opštem slučaju ovo može da bude sinus, kosinus ili fazno pomereno nešto. Mi znamo da se kapacitet kondenzatora definiše kao količina naelektrisanja koju dovedemo na obloge kondenzatora, da kako bi se između obloga kondenzatora stvorio napon U. I sada ako napišemo količinu naelektrisanja, količina naelektrisanja će biti C puta U, a ovaj napon U na kondenzatoru mora odgovarati naponu, odnosno odgovara ovoj elektromotornoj sili, tako da ćemo imati da je Q jednako C puta U, odnosno to će biti C puta epsilon 0 sinus omega t. E, pošto imamo količinu naelektrisanja koja se sad periodično smenjuje, znači ovaj kondenzator se periodično puni u jednom smeru, idu naprimer pozitivne naelektrisanja na ovu oblogu, a onda u drugoj polovini perioda se puni u drugom smeru, očigledno je da ćemo imati struju punjenja i pražnjenja ovog kondenzatora, što znači da će u kolu neizmenične struje kondenzator biti sastavni deo kola i neće biti prekid, zato što ćemo stalno imati tu struju punjenja i pražnjenja kondenzatora. I struja je po definiciji izvod količine naelektrisanja po vremenu. I sada ako nađemo ovaj izvod, C i epsilon 0 su konstante, imamo C epsilon 0, izvod od sinusa omega t će biti omega kosinus omega t. Odnosno, ovo sad možemo da nazovemo amplitudom struje i vidimo da će u tom slučaju struja može da se napiše kao I nula kosinus omega t. E, vidimo da ovde sada struja ima drugačiju fazu od napona. Kod napona napon se menja po sinusnoj funkciji, dok se struja menja po kosinusnoj funkciji, a ovo možemo da napišemo dalje. Kosinus od omega t možemo da napišemo kao sinus omega t plus pi pola. Sinus omega t plus pi pola. Ako iskoristimo trigonometrijske osobine. Što znači da u slučaju neizmenične struje, struja koja postoji na kondenzatoru, da kažemo, ide ranije u odnosu na napon. Napreduje za pi pola. Odnosno za četvrtinu perioda, što grafički može da se predstavi, jel, ako sad
Ovdje nacrtamo ove vreme. Posmatrat ćemo sve u toku jednog perioda. I ovdje sad, ako napon osciluje po sinusnoj funkciji između epsilon 0 i minus epsilon 0, onda će struja da osciluje između nekih vrednosti amplituda struje na primjer i nula i minus i nula, ali neće oscilovati po sinusnom zakonu nego po kosinusnom, odnosno po sinusnom pomernom za pi pola, što znači da ćemo imati lakše da nacrtam. Znači, struja će da ide ranije u odnosu na napon. Ako sada pogledamo kako smo definisali amplitudu struje, vidimo da je I0 jednako C puta omega puta epsilon 0, odnosno ovo možemo da napišemo da je I0 jednako epsilon 0 kroz 1 kroz C omega. I ovo ovde sad ima oblik Ohmovog zakona, s tim što umesto termogenog otpora imamo ovaj izraz C omega, odnosno ako to obeležimo sa XC, i nazovemo kapacitivna otpornost, imamo Ohmov zakon za kondenzator u kolu naizmenične struje, gde ova kapacitivna otpornost proporcionalna kapacitetu kondenzatora i frekvenciji. Vidimo da u slučaju naizmenične struje kondenzator nije prekid, ponaša se kao neka vrsta otpornosti i ta otpornost se menja sa frekvencijom. Što je frekvencija veća, efektivno je i taj prekid, odnosno efektivno to stvara veću vrstu, veći otpor. Koji je fizički smisao ovoga? Pa u početku kondenzator je nenaelektrisan. Možemo da vidimo zapravo na možda najbolje. U početku elektromotorna sila je jednaka nuli, kondenzator je nenaelektrisan, ali zbog toga može jako brzo da se puni. Kako se povećava elektromotorna sila, što je kondenzator puniji, on će teže da se puni i u nekom trenutku će doći do kočenja tog punjenja i onda on počinje da se prazni jer će elektromotorna sila već da obrne svoj smer. Dobro. Videli smo da kondenzator predstavlja izvor otpornosti u kolu naizmenične struje i ne samo kondenzator, nego sada ćemo vidjeti da i solenoid, odnosno kalem, takođe predstavlja i otpornost koju on stvara naziva se induktivna otpornost. Ako sada na izvor neizmenične struje priključimo namotaj induktivnosti L, neka je ovaj izvor opet izvor opet sinusnog oblika.
Mi znamo sada da ako napišem, mi znamo da će ova elektromotorna sila početi da puni, da šalje struju od nul, neke nule kroz ovaj solenoid. Zbog povećanja struje kroz solenoid stvorit će se elektromotorna sila samoindukcije. I jasno je da ova elektromotorna sila samoindukcije, ako posmatramo bilo koju tačku, ako obiđemo ceo krug, kada saberemo ove dve elektromotorne sile, njihov zbir mora biti jednak nuli, zato što ukupna razlika potencijala kada se obiđe ceo krug po ovoj konturi je jednak nuli. I sad, ako napišemo minus L di po dt, što je elektromotorna sila samoindukcije, epsilon ima oblik epsilon nula sinus omega t, to je jednako nuli. Odavde izrazimo di, razdvojimo promenljive, di će biti epsilon nula kroz L sinus omega t dt. I ako sad uzmemo i nađemo kolika je vrednost ovog integrala, i će biti jednako, imamo epsilon 0 kroz L i imamo integral sinus omega t dt, ali možemo to da napišemo kao d od omega t kroz omega. Jel, pa će to biti jednako epsilon 0 kroz omega L, integral od sinusa minus kosinus. I imat ćemo neku konstantu. Ta konstanta u ovom slučaju ima fizički smisao nekog konstantnog dela struje koju ćemo da anuliramo. Jer nam nije... Nećemo se trenutno baviti, nećemo ulaziti u toliko detalja. I vidimo da u ovom slučaju struja kroz ovakvo kolo ima oblik minus epsilon nula kroz omega L kosinus omega t. Ovaj kosinus možemo sada da napišemo kao minus kosinus omega t, može da se napiše kao sinus omega t minus pi pola. Pa ćemo ovo napisati kao epsilon 0 kroz omega l sinus omega t minus pi pola. Ovo je sada amplituda struje, obeležit ćemo je sa i 0 i vidimo da struja ima oblik i je jednako i 0 sinus omega t minus pi pola. U slučaju kondenzatora smo imali plus pi pola, odnosno na kondenzatoru je struja napredovala za pi pola u odnosu na napon, a u ovom slučaju kasni za pi pola. I takođe ovde imamo, ako posmatramo kako smo definisali amplitudu struje, imamo da je to jednako epsilon 0 kroz omega L. Vidimo da ovo podsjeća na Ohmov zakon za amplitude struje i napona, s tim što ulogu otpornosti ima ovo omega L. I samo da vidim, kao da sam napravio omašku u prethodnom delu. Da, ovde nije xc c puta omega, nego 1 kroz c puta omega. To vidimo iz ovoga ovde izraza. Znači ovde ulogu otpornosti ima ovo omega puta L i to se naziva induktivna otpornost. Znači za razliku od kapacitivne otpornosti, gde je ova otpornost obrnuto proporcionalna kapacitetu kondenzatora i frekvenciji, kod induktivne otpornosti, što je
veća frekvencija i što je veći koeficijent samo indukcije, veća je otpornost. Odnosno, možemo ovaj Ohmov zakon da napišemo kao epsilon 0 kroz xL. Ako sad grafički predstavimo struju i napon, znači u ovom slučaju ako ovo vreme posmatramo za vreme od jednog perioda, opet uzmemo na primjer da je napon minus epsilon 0, znači ako se napon sad menja sinusno, u tom slučaju će struja da se menja, struja će da se menja kao kosinus, kasnit će za naponom za pi pola, odnosno menjaće se kao minus kosinus. Minus kosinus, samo da, minus kosinus on ima ovde maksimum. Znači ovo će biti kako se menja struja, a ovako se menja napon. Znači, slično, imamo sličnu pojavu kao u slučaju kapacitivne otpornosti. I sad, sledeće što bismo voljeli da vidimo jeste kako, kada se sve ovo spoji, kako će da utiče na promenu, odnosno na fazno kašnjenje struje, kada imamo više ovih elemenata i takav slučaj ćemo razmotriti na sledećem primeru, a to će biti RLC kolo sa rednom vezom gde imamo redno vezan otpornik solenoid i kondenzator. Opet ćemo pretpostaviti, pretpostavit ćemo da je izvor da se ponaša po sinusnoj zavisnosti. I onda ako sada posmatramo pad napona na svakom od ovih elemenata, znači ako ovde imamo neku neizmeničnu struju i, ono što hoćemo da vidimo kakav oblik će da ima ova neizmenična struja. Ako sada posmatramo pad napona na svakom od ovih elemenata, taj pad napona, ukupan pad napona mora da odgovara ovoj elektromotornoj sili. Pad napona na otporniku je I puta R. Pad napona na kalemu je LDI po DT. Ne pišemo minus, zato što je ovo već pad napona, ovo jeste pad napona i pad napona na kondenzatoru će biti Q kroz C. I ovo sad možemo da napišemo, to je sada sve jednako izvoru, a izvor je epsilon 0 sinus omega t. Ovdje ću sad iskoristiti par matematičkih trikova da pojednostavimo ovu jednačinu da bismo sebi smanjili posao. Svake godine me studenti pitaju zašto baš to uradim. Pa to je čisto matematički trik da bismo možemo da radimo pravolinijski, ali ćemo uraditi ovo da bismo lakše rešili problem. Prvi korak koji ćemo da uradimo jeste diferencirat ćemo ovu jednačinu. Zašto? Zato što ovdje imamo Q, količinu elektrisanja, a znamo da je struja izvod količine na elektrisanja po vremenu. Pa ako diferenciramo ovu jednačinu po t, ovde ćemo dobiti
pošto svugde figuriše struja na levoj strani, ovde ćemo takođe dobiti struju. Tako da imamo, znači kada je ovo sve diferenciramo po vremenu, imat ćemo di po dt puta r plus l drugi izvod i po vremenu, plus izvod q je struja, dq po dt, znači imat ćemo 1 kroz c puta i, da je jednako epsilon 0 sinus omega t. E sad, i neće biti ni sinus ni kosinus, zato što ako bi i bilo sinusnog oblika, onda bi di po dt bilo kosinusnog oblika, opet bi drugi izvod bio sinusnog oblika, nego to će biti nekakva linearna kombinacija sinusa i kosinusa, koju uvek možemo da predstavimo kao sinus ili kosinus koji je fazno pomeren. A sada ćemo samo da sredimo ovu jednačinu, da stavimo prema opadajućem stepenu, odnosno prema opadajućem stepenu izvoda. Znači stavit ćemo prvo član sa drugim izvodom, d na kvadrat i po dt na kvadrat plus r d i po dt plus 1 kroz c i da je jednako epsilon 0. Ako smo ovde napisali izvod, onda ovo nije sinus omega t, nego će biti omega kosinus omega t. Znači imat ćemo epsilon 0 puta omega puta kosinus omega t. Rekli smo, rešenje ove jednačine mora biti neka sinusna ili kosinusna funkcija pomerena za fazu i pretpostavit ćemo rešenje u obliku i je jednako i nula sinus omega t minus fi. Ako smo pretpostavili rešenje u ovom obliku, onda ćemo da nađemo prvi izvod, drugi izvod i da zamenimo u ovu jednačinu kako bismo našli nepoznate i nula i fi. Fi će biti faza za koju je ova struja pomerena u odnosu na napon, a i nula će biti amplituda ove struje. Ovo sve jako, ova jednačina je praktično ekvivalentna jednačinama u mehanici kada se razmatra rezonancija, pojava rezonancije u kolu koje ima ne damping, nego u kojem postoji prinuda, koja u ovom slučaju kosinusnog oblika i kada postoji neka sila trenja koja smanjuje sila otpora, koja pravi prigušenje. Prava reč je prigušenje, ne damping. I sada naći ćemo prvi i drugi izvod. Prvi izvod će da bude i po dt, će da bude izvod od sinusa je kosinus, a pošto je ovo složena funkcija, izvod od ove funkcije po vremenu je omega, znači imat ćemo i nula omega kosinus omega t minus fi. I drugi izvod nam treba, d na kvadrat i po dt na kvadrat je izvod od kosinusa je sinus, pa opet imamo složenu funkciju od koje potiče još jedna omega, u stvari izvod od kosinusa je minus sinus, znači imat ćemo minus i nula omega na kvadrat sinus omega t minus fi. I ako sad ovo zamenimo u ovu gornju jednačinu, ako to zamenimo ovu gornju jednačinu, vidjet ćemo da uz sinus ide drugi izvod i ovaj član bez izvoda. Tako da možemo da napišemo ovako, da je minus L omega na kvadrat
puta i nula, ali i nula ćemo ostaviti kao zajednički član zato što se pojavljuje i u jednom i u drugom delu, plus 1 kroz c, pa nam ostaje sad i nula sinus omega t minus fi, plus taj deo sa kosinusom, znači to je prvi izvod, plus r omega i nula kosinus omega t minus fi. I to treba da bude jednako epsilon nula, to treba da bude jednako epsilon nula omega kosinus omega t. Sada ćemo ovu jednačinu da malo razvijemo, tako što ćemo sinus napisati, mi znamo da je sinus alfa minus beta jednak sinus alfa kosinus beta minus kosinus alfa sinus beta, i da je kosinus alfa minus beta jednako kosinus alfa kosinus beta plus sinus alfa sinus beta. Pa ako ovu gornju jednačinu podelimo sa omega i ove sinuse i kosinuse predstavimo preko ovih formula, ono što ćemo sad da dobijemo, znači da ovde možemo, ako, dobro, neću da preskačem korake, važno je da idemo polako da bi mogao da se isprati svaki korak. Znači, ako podelimo sa omega, imat ćemo minus L omega plus 1 kroz C omega puta i nula. Ovo sinus omega t minus fi će primjenom ove formule biti sinus omega t kosinus fi minus kosinus omega t sinus fi, pa ćemo imati ovaj drugi deo, plus r omega i nula, a nećemo imati omega zato što smo podelili sve sa omega, puta kosinus omega t minus fi, to će da bude kosinus omega t kosinus fi plus sinus omega t sinus fi. I to sve mora biti jednako, epsilon ovome, epsilon kosinus omega t. Ne treba nam omega zato što smo podelili sa omega. Znači, to će biti epsilon nula kosinus omega t. Znači, ovo je sada naša jednačina. I ono što možemo da primetimo jeste da pola jednačine se sa vremenom menja uz funkciju sinus omega t. To možemo... Znači, pola jednačine se menja sa vremenom uz funkciju sinus omega t, a pola jednačine se menja sa vremenom uz funkciju kosinus omega t. I ova dva dela jednačine su nezavisna, i svaki od njih identički mora da leva strana jednačine bude jednaka desnoj strani jednačine. Da bismo još pojednostavili, ovo L omega, to je naše XL, a ovo 1 kroz C omega je XC. Tako da se ova jednačina sada svodi na dve jednačine, jedna koja ide u sinus omega t, a to je minus XL, ovo L previše liči na C, minus XL plus XC.
koji ide uz i nula. To ide uz sinus omega t, ide uz to kosinus fi. Uz sinus omega t ide i ovaj deo plus r i nula sinus fi. Sa druge strane nema sinusa, to je jednako nuli. I uz kosinus ide isti ceo ovaj član. S tim što imamo ovde minus, pa ćemo ovde da obrnemo znak. Znači imat ćemo xc minus xl i nula. Imamo sinus fi. Pa uz kosinus imamo plus r nula, plus r i nula kosinus fi. Da je jednako epsilon nula. I dobili smo ove dve jednačine. Imamo dve nepoznate fi i nula koje ćemo da odredimo. E sad, ove jednačine mogu dodatno da se pojednostave. Može ovo i da se skrati. U prvoj jednačini ovde može da se stavi ispod epsilon nula da se skloni. I ono što imamo rešavajući prvu od ovih jednačina jeste ako podelimo i levu i desnu stranu sa kosinusom, sinus fi kroz kosinus fi će biti tangens fi. Da uzmem drugu boju da razlikujemo. Znači, podelimo sve sa kosinusom fi, ovde će ostati tangens fi, ovo će da se skrati. Ovo prebacimo na drugu stranu, promenit će znak, znači imat ćemo da je tangens fi jednako xl minus xc kroz r. I time smo odredili kolika je ova faza, promjena faze, odnosno koliko struja kasni u odnosu na napon u slučaju RLC kola. Ostaje nam još da iz druge jednačine vidimo, odnosno ne iz druge jednačine, nego iz kombinacije ove dve jednačine, da vidimo koliko je ovo i nula. To ćemo najbolje da vidimo tako što ćemo da kvadriramo i jednu i drugu jednačinu. Znači, šta ćemo imati kada kvadriramo jednu i drugu jednačinu? Imaćemo uz kosinus na kvadrat će ići ovaj izraz na kvadrat plus ovaj izraz na kvadrat. Isto će ići i uz sinus na kvadrat. Znači imaćemo r na kvadrat i ovaj izraz na kvadrat. Što je ukupno, pošto su sinus na kvadrat i sinus fi na kvadrat plus kosinus na fi kvadrat daju jedinicu, onda ćemo imati da je ovo na kvadrat plus ovo na kvadrat, znači uz kvadratne članove će ići xl minus xc pa na kvadrat plus r na kvadrat, a mešoviti članovi će da se pokrate zato što ovo izgleda skoro identično, znači mešoviti član će biti 2 puta ovo puta ovo, s tim što ovde ćemo imati minus ovaj član je suprotnog znaka u odnosu na ovaj, tako da će mešoviti članovi da se pokrate i ostaje, ako kvadriramo desne strane, na ovoj strani je nula, ovde će biti epsilon nula kroz i nula, odnosno epsilon nula na kvadrat kroz i nula na kvadrat, odnosno konačno dobijamo da je i nula jednako epsilon nula kroz koren iz xl minus xc na kvadrat plus r na kvadrat. I ovaj izraz se često naziva impedanca. Vidjet ćemo, ako budemo stigli da radimo na naizmeničnu struju pomoću kompleksnih brojeva, da ovo ćemo zvati modul impedance, ali u ovom slučaju ćemo zvati samo impedanca. Znači, impedanca je xl minus xc na kvadrat plus r na kvadrat.
Vidimo da impedanca ima ulogu ukupne otpornosti u kolu naizmenične struje. I time smo odredili sve. Odredili smo amplitudu i odredili smo fazu kašnjenja ove naizmenične struje. Odnosno, ako napišemo da je i jednako i nula sinus omega t minus fi, znamo da je u tom slučaju ovo fi određeno relacijom tangens fi je xl minus xc kroz r, a da je ovo i nula jednako epsilon nula kroz z impedanci. I time je u potpunosti određena struja. Vidimo da nije trivialno tako kao kao u slučaju jednosmjerne struje, da u stvari ovdje imamo i više elemenata i svaki od ovih elemenata doprinosi u određenoj meri ukupnoj otpornosti kola neizmjenične struje. Za ovaj put nam je ostala još jedna tema, a to je snaga neizmjenične struje. Snaga, pošto se snaga se definiše kao proizvod, snaga električne struje se definiše kao proizvod napona i jačine električne struje. Međutim, ovdje u ovom slučaju se i napon i električna struja menjaju, tako da će ova snaga biti zavisna od vremena i njena trenutna vrednost odgovarat će proizvodu napona u nekom vremenskom trenutku i jačine električne struje. E sad, ako se napon menja po sinusnoj zavisnosti u od t, je u nula sinus omega t i neka struja ima nekakvo fazno kašnjenje fi u odnosu na ovaj napon i od t će biti i nula sinus omega t minus fi. U tom slučaju je trenutna vrednost snage proizvod struje i napona i ta snaga je jednaka u nula puta i nula sinus omega t puta sinus omega t minus fi. Sad ovo sinus omega t minus fi možemo da korištenjem trigonometrijskog identiteta napišemo na sljedeći način, kao sinus omega t kosinus fi minus kosinus omega t sinus fi. I sada kad sve ovo izmnožimo, dobijemo da je trenutna vrednost snage da iznosi u nula puta i nula. Ovdje u prvom članu imamo sinus na kvadrat omega t puta kosinus fi, a u drugom članu imamo sinus omega t puta kosinus omega t, to je jedna polovina sinus 2 omega t puta sinus fi. Trenutna vrednost snage se teško meri zbog visoke frekvencije oscilovanja i zbog toga za opis snage nekog električnog sistema sa neizmjeničnom strujom pogodnija veličina je srednja snaga i srednja snaga je suma proizvoda snage i vremenskih intervala, malih vremenskih intervala na nekom za neko vrijeme veliko t. Ta suma, ako izdelimo na beskonačno male vremenske intervale, će biti integral
Znači P će biti integral od 0 do t, P od t, dt. I sada, ako ubacimo u integral izraz za trenutnu snagu, dobit ćemo dva integrala. Znači imat ćemo ovako u0 i nula kroz veliko t, pa ćemo imati ovaj deo kosinus fi, integral od 0 do t sinus na kvadrat omega t dt. I imat ćemo, to je prvi član, i imat ćemo, drugi član će biti minus jedna polovina sinus fi puta integral od 0 do t sinus 2 omega t dt. Sad, na početku današnjeg predavanja mi smo praktično izračunali ovaj integral tako što smo napisali da je sinus na kvadrat omega t jednako 1 minus kosinus 2 omega t kroz 2. I videli smo da doprinos daje samo ovaj prvi član, ovaj drugi član će dati nulti doprinos. Tako da ćemo, vrednost ovog integrala će biti jedna polovina puta dt integral od 0 do t, to će samo biti t pola. A ovaj drugi integral ispostavit će se da je 0. Zašto? Zato što sinus 2 omega t dt integral bit će proporcionalan kosinusu 2 omega t u granicama od 0 do t. U nuli je kos, u t taj kosinus će biti kosinus 2 omega puta, a t je 2 pi kroz omega. To će biti kosinus od 4 pi, kosinus od 4 pi je jedinica, minus kosinus u nuli je jedinica, tako da je ukupan doprinos jednak nuli, tako da ovaj drugi član otpada i snaga je onda definitivno u nula puta i nula kroz t puta kosinus fi puta t pola. I ovde se ovo t i t skrati i dobijemo konačni izraz jedna polovina u nula puta i nula puta kosinus fi. Da ga napišem preglednije. Znači, srednja snaga je jedna polovina u nula puta i nula puta kosinus fi. Obično se ova vrednost izražava preko efektivnih vrednosti napona i jačine struje. Efektivna vrednost napona, koju smo videli da ona se definiše kao u nula kroz koren iz 2, a efektivna vrednost struja se definiše kao amplituda struje kroz koren iz 2. I onda ovo i nula u nula možemo da napišemo kao u efektivno i efektivno kosinus fi. Deo kosinus fi naziva se faktor snage. I videli smo u slučaju RLC kola, u slučaju RLC kola videli smo koliki je tangens fi. Tangens fi je iznosio xl minus xc kroz r. I ako to grafički predstavimo, ako stavimo ovde r, ovde stavimo xl minus xc, onda ovde taj fazni ugao fi, tako da će kosinus biti odnos
ovog ovde dela r i ovog ovde dela, a ovaj ovde deo će iznositi r na kvadrat plus xl minus xc pa koren iz toga na kvadrat. A ovo prepoznajemo kao impedancu c. Tako da će kosinus fi u tom slučaju može da se izrazi kao r kroz c. No, to je kosinus fi, r kroz c, odnosno kao r kroz koren iz r na kvadrat plus omega l minus 1 kroz omega c na kvadrat. E sada, izraz ovaj ovdje izraz u ovoj zagradi naziva se reaktivna otpornost. X je omega L minus 1 kroz omega C. I u slučaju kada je fi jednako nuli, kada je fi jednako nuli, onda je efektivna snaga, ako pogledamo prethodni izraz, kada je kosinus, kada je fi jednako nuli, kosinus je jednak jedinici, tada je snaga maksimalna i struja je tada u fazi sa naponom. Takva struja se naziva aktivna struja. Praktično imamo šta znači da je fi jednako nuli. To znači da je ovaj ovde deo jednak nuli. S druge strane, znači, to je aktivna struja, ona odgovara praktično samo onoj struji koja prolazi efektivno kroz termogeni otpor. U drugom slučaju, ako je R jednako nuli, kosinus fi je nula i tada je, ako je kosinus fi nula, onda struja napreduje odnosno na napon za pi pola i tada je trenutna vrednost snage u nula sinus omega t puta i nula sinus omega t minus pi pola, a ovo je kosinus omega t, tako da će vrednost ovog napona biti jedna polovina u nula i nula sinus 2 omega t. Vidimo da ova snaga ima duplo veću frekvenciju nego napon ili jačina struje. Odnosno, u toku jedna četvrtine perioda energija izvora se transformiše u energiju električnog i magnetnog polja, a u jednoj četvrtini perioda se vraća u izvor.